Marko, dobar dan. Dobar dan. Nismo se skoro ni čuli ni videli. Informaciju o tvom povratku sam saznao od nekih drugih ljudi i evo konačno. S obzirom da sam pratio tvoj rad u Crnoj Gori, bio si na korak da sa ekipom Igala napraviš najveći uspeh u njihovoj istoriji, plasman u prvu ligu. Nažalost, Danilovgrad je bio bolji i ipak je ostalo njima to za neku drugu priliku. Tako je, što se tog dela tiče, jeste ta sezona dosta uspešna, eto, nismo, nažalost, napravili taj finalni korak, ali nemamo za čim da žalimo, to je za nas jedna fina godina, dosta uspešna, na kraju je objektivno bolja i kvalitetnija ekipa i mnogo organizovanijih kluba, ostao prvoligašam i nažalost nismo uspeli da prvi put u istoriji kluba stignemo tamo, ali eto, tako je kako je. Znam iz nekih razgovora s tobom ranijih da si razmišljao o nekim drugim klubovima, prosto to što je urađeno je urađeno, život teče dalje i nekako sam potajno očekivao da ljudi iz Radničkog uspostave kontakt, mada sam, da budem iskren, strepao s obzirom na situaciju u kojoj se našao Radnički. Iskreno, tvoj povratak ovde znači mnogo, pre svega za Radnički, za tebe ponovo veliki izazov. Neću da te obeshrabrim, ali čekate ozbiljan posao. Neću da kažem da je kuća porušena, ali treba da se gradi. Pa dobro, to su uvek neke situacije kad se gubi taj status iz bilo koje lige, da su dosta stvari onako, neću da kažem kaotične, nisu tu nikad kaotične, kaotične su uglavnom u nekim drugim klubovima, ali dosta nejasne, tu se pre svega ove pojave situacije da ti igrači koji su bili tu, ili nisu zadovoljili ili razmišljaju o tome da mogu da igraju neki viši rang, odnosno bar taj rang gde su bili, pa je njihov status dosta neizvestan, dosta igrača je automatski tim gubljenjem statusa u saveznom rangu takmičenja izgubilo i ugovor, odnosno Radnički ne može da ih zadrži ako ima ugovor validan s njima, ali samim ispadanjem iz tog, kažem, ranga je taj ugovor nevažeći i onda se tu dosta nekih stvari dešava i to je neki dosta turbulentan period. Mogu slobodno da kažem da je Radnički, kad se to prethodni put desilo, mislim da je bilo pre 3 godine, ima dosta sreće da zadrži kostur i gro ekipe i da tako krene u neku novu priču oko povratka koja je kasnije realizovana. Dobat ćemo i sad i to da napravimo, bar neku okosnicu zadržimo, a da će posle tu biti dosta hoće sigurno. Treba formirati jednu ekipu, dosta konkurentnu, u jednoj ligi koja je sa 5 članova prvoligaškog društva prošle godine, onda samim tim to govori o tome kakav će i koliki zadatak imati Radnički da se u toj konkurenciji sa sigurno nekim klubovima koji su tu igrali taj srpsko ligaški fudbal prošle godine izbori za prvo mesto, a da će biti lako, neće, probat ćemo, vidjet ćemo, ima tu mnogo stvari koje treba se rešavaju u hodu, pa probat ćemo, napravimo najbolje.